Ovaj plan se fokusira na to da pobedite bot lane. Prvu stvar koju želite da uradite je da uzmete kulu na botu i naravno zmaja. Iskoristite lane kontrolu koju ste već naučili, vardujte agresivno i čim vidite da je protivnički jungler na topu ili im se bot lane backovao, krenite na zmaja. Kada pokupite zmaja, a malo kasnije i bot turret, onda swapujte bot i top, pošaljite svoj duo na top kako bi pokupili top kulu i Rift Heralda. Naravno, ako sve ovo uradite kako treba, vreme je da se swapujete nazad i postavite vision na zmaja koji se spawnuje za 1 minut. Nakon što uzmete zmaja, bacate Heralda na mid i uzimate i taj tier 1. Posle tier 1 kulana, vama je da izaberete koji deo džungle želite da vardujete. Sljedeće nedelje radimo nešto što ste dugo tražili, tako da nemojte propustiti sljedeći čas. Ovu kao i sve ostale epizode možete vidjeti na gaming sekciji u VOA aplikaciji.